Srećan Uskrs. A i ja sve vikam, sjajno pravi pravo, tako i ja. I ja mi ne kažem da Nek paskarski uvijek, ko jedan mu radi. I ja ne znam da kažem. Ali gde ona je, znaš, nije, neće se zadati razine, jer ona je... Ivana da je to izašla. A tamo kad neće da ga vidi. Stvoreno je nego ne vidimo. Mislim da je ne. Hoćete da stanete svi da vas slikamo? Ajde, hoćete da stanete svi da vas slikamo? Lančo, ti bi nas slikaš? Nas sigurno specijalno nije, neću specijalno. Pa da vam ima ono da bi me i podepala. Tačno, Zanelečka je ova medicina poslala. Ko se zove ovo malecko? Ova je Kaća. Danica. Danica. Maša, vidi mi strašna. Eta. Ajde, svi ovako gledajte. Ajde, još jedna. Lepo. Gde? Na rođendan. A, Bravo. Super. Jeste svi uzeli jaja? Bravo. A sad ćemo ovdje. Obeleživati smo da Možeš li ovdje, drži korpicu. Bravo, samo držite korpice da bi ne spadali. Maša je se uzela. Vuče, ko je će? Može. Ko nije uzela? A dobro, Zela, dobro, da ne uzima. Ujedno uzima, znam. Ajmo. Idemo dalje. Tamo što mi dodati. Mama, gledaj. Kupi dvojica. Ajde, drugari. Izvolite. Da ste lepi. Stine, povedi se mama. To berite. Uzela. Izvolite. Izvoli. Hoćeš da ti stavim? Uzmite jaje. A jaje? Naranđasto. Ej, evo. A ti kako je uzela jaje, sine? Dobro. A za sestru? Evo mam. Sestra, ja ću Teško? kupim, nema Dobro. Andreja, ti ustavi. Dobro. Da se ne guram tamo. Tako. Evo mi jaje. druge. Druže. A jesi uzeo druže ti jednu camacu? Uzdi ti si mi, da? Da, uzeo si. A za drugu? Dobro. Izvolite. A jaje jesi uzela? Već ima dve. Jesi uzela? Evo par. Mama, misli da sve. Dobro. Ajde, Ali veliki